Prvi Makers Lab u Srbiji, koji je svečano otvoren u Čačanskoj medicinskoj školi, je mesto u kome će učenici i nastavici imati priliku da istražuju i da se povezuju sa lokalnom i širom zajednicom. Biće to prostor za nove ideje, edukaciju, praktične radionice, sticanje i primenu znanja i posticaj da se srednjoškolci zainteresuju za nauku i inovacije. Smatram da otvaranje ovakve prostorije za nas, pogotovo učenike medicinske škole, je jako značajno, s obzirom na to da ćemo ovde u naše slobodno vreme i generalno vreme koje provodimo u školi moći na razne kreativne i inovativne načine pronalaziti neke nama bitne informacije, na taj način informisati se o značaju drugih stvari, pored formalnog obrazovanja koje zapravo opražujemo u školi, da se malo dotaknemo i neformalnog obrazovanja i da kroz te neke drugačije načine učenja zapravo steknemo još bolje znanje i iskustva za život. Makers Lab sadrži savremenu opremu, među kojom su i dva mikroskopa, interaktivna tabla, modularni sto, a ideja jeste da mladi radom u tom prostoru nauče da budu i preduzimljivi. Ono što je vrlo važno i na što se stavlja akcenat u modernom obrazovanju jeste da učenici budu preduzimljivi. Dakle, neće svi osnovati svoje preduzeće, ali svakako moraju nešto preduzeti i postati preduzimljivi u životu da bi time poboljšali kvalitet svog života, a samim tim i život zajednice, tako lokalne zajednice i na kraju krajeva sveta. Otvaranje Makers Laba omogućili su Nordeus Fondacija, Centar za promociju nauke, Dostignuća mladih, inicijativa Digitalna Srbija, koji su zajedno radili na projektu naziva Grupa za obrazovanje. U Grupi za obrazovanje smo zaista došli do rešenja da je jako važno da školu, da u školu vratimo inovaciju i želju učenika da budu zanimljivi i kreativni. I to verujemo da Makers Lab može da napravi, jel? Da tu mladi ljudi mogu da dođu, da realizuju svoje ideje, da ostvare svoje greške, jel? Znači, a onda ćemo da vidimo kako ćemo iz tih grešaka da pravimo uspehe. Cijela ideja projekta je jedno mesto koje će približiti učenike, da kažem, ono što negdje u privredi se već dešava i osposobiti ih da što brže mogu da postanu sami faktori činioca u privrednom segmentu. Na događaju je bilo reči o STEAM programima kroz koje će svi moći da steknu jasnu predstavu o značaju veze između tehnologije, nauke, uspešnih industrija, biznisa, umetnosti. Da pokažemo da se nauke oslanjaju jedna na drugu i da zaista ne možete raditi izolovano. Nauka je prosto isuviše bitna da bi se ostavila samo naučnicima, moramo se svi uključiti u taj proces i zajedno raditi na kreiranju novih rešenja koji su ključni za našu budućnost. Grupa za obrazovanje i Nordeus Fondacija osnovana je upravo sa tom idejom da je budućnost, to je da je obrazovanje naše dece i budućnost njihova u Srbiji i upravo ovde u Čačku odgovornost svih nas. To nije nešto što možemo samo da očekujemo od nastavnika, niti bi trebalo. Trebalo bi svako od nas da se zapita i da kaže šta je naša uloga jednostavno u obrazovanju naše dece. Podršku medicinskoj školi i ovom projektu dala je i lokalna samouprava. Upravo smo u razgovorima sa predstavnicima Nordeus Fondacije da još dve škole u Čačku dobiju svoj Makers Lab, a naravno nismo zaboravili ni visokoškolske ustanove, tako da tu su nam i saradnici sa Fakulteta tehničkih nauka, tako da ćemo pokušati i njih da uključujemo ovo. Uvek podrška od grada za mlade ljude, za učenike, studente, nastavnike, njihova inicijativa je zaista od neprocenjive važnosti. Grupa za obrazovanje je u potpunosti renovirala i opremila prostor u skladu sa potrebama škole, a Nordeus Fondacija donirala je i dva nova mikroskopa.